Slobodan Šućur je odabrao potpuno drugu profesiju u odnosu na fakultet koji je završio. Kako bi mogao uspešno da odgovori na izazove koje pred njega stavljaju prodaja i finansije kojima se sada bavi, bilo mu je potrebno praktično znanje iz ovih oblasti. Rešenje je pronašao na Biznis Akademiji na odseku Finansijski menadžment. Radim u firmi Convex Gasna i voda tehnika, bavim se prodajom, tehničkim inženjeringom, sistema za merenje, detekciju zapremine gasa i protoka vode, sistemima za daljinsko očitavanje, merila za industriju, kao i velika merila za transport prirodnog gasa. U sektoru vode firma se bavi merenjem protoka vode, dakle prodajom vodomera, kako industrijskih, tako i kućnih, i opremom za daljinsko očitavanje potrošnje protoka vode kod domaćinstava i kod industrije. Biznis Akademiju sam odlučio da upišem iz razloga što sam počeo da studiram nešto čime se trenutno ne bavim i kako bih se adaptirao ovom poslu, kako bi uspeo da se suočim sa izazovima koji su ovde definitivno drugačije prirode. Smatrao sam da mi je potrebno neko dodatno znanje koje nisam stekao na fakultetu bezbednosti koji sam završio. Smatram da Biznis Akademija je tu negde ponudila širok opseg nekih praktičnih znanja koji se mogu primeniti neposredno u radu svakodnevnom. Znanje i veštine koje je usvojio na Biznis Akademiji primenjuje u svim aspektima svog posla, a posebno prilikom donošenja finansijskih odluka po pitanju projekata. Svojim znanjem pomaže i kolegama u firmi. Počeo sam da primenjujem stvari koje sam naučio na Biznis Akademiji na svakom konkretnom projektu, dakle, bez obzira da li se radi o nekom tenderu ili konkretno prodaji jednog uređaja, ja uvek se trudim da uzmem u obzir stvari koje sam naučio na Biznis Akademiji što se tiče upravljanja projektima, finansiranja projekata. Mogu reći da mi je dosta značio kurs korporativne financije koji je obuhvatio jedan deo upravljanja projektom, jedan deo finansijske analize, jedan deo racio analize i tako dalje. To mi je dosta značilo. Predavači su obuhvatili jedan širok opseg tih veština i pružili su nam znanje koje nam zaista znači u svakodnevnom poslovanju. Svaki dan kad dođem na posao mogu da otvorim neke od materijala koje sam koristio na Biznis Akademiji i da se poslužim njima konkretno. Opšti utisak o Biznis Akademiji svakako je pozitivan u smislu ozbiljnosti pristupu vođenju kursa. Dakle, smatram da su predavači kvalifikovani, smatram da ko želi može da zaista nauči neke stvari i da ih primeni u poslu ili da na osnovu toga možda dođe do nekog posla i pokaže kvalifikacije koje ranije možda nije imao. Najviše mu se dopao način organizacije nastave na Biznis Akademiji, naročito online praćenje predavanja koje vidi i kao najveću prednost u odnosu na formalni sistem obrazovanja. To je nešto što je za mene svakako novina. Ja sam ovde završio osnovnu, srednju školu i fakultet, ali do sada nisam imao prilike da se susretnem sa takvim stepenom organizacije predavanja. Što se toga tiče, imam sve pohvale. Kaže da će i sada, nakon što je završio sa školovanjem, rado pohađati pojedinačne online kurseve koji nisu bili u okviru plana i programa na njegovom odseku, a koji će mu dosta koristiti u daljem radu. Preporučio sam nekim kolegama da uzmu razmatranje takvu neku dokvalifikaciju te vrste. Smatram da je izuzetno pozitivna, da može da doprinese produktivnosti svakog pojedinca i mislim da generalno može da poboljša kako svakodnevne uslove rada, dakle suočavanje sa svakodnevnim zadacima, izlaženje na kraj sa nekim stresnim situacijama, generalno ne samo u poslu nego i u životu.